Ne, ona. Ađije! Ajmo, uči! Sada! Jel? Čekaj se prekidam, bit će bolne. Dobre. Šta? Nemoj visoko udarati. Nemoj noć. Može. Ako se kače ali. Čekaj da ti ja zaletim na malo bliže. Možda proći danas. Može. Ne prođe i noć. Idemo. Ađive! Jave! Dobro. Nemoj udarati u lice. Ništa, nemoj tu lice. Moj nos. Pusti ruku dole. Okej. Pusti ruku dole. Idemo, ađive. Ruku dole. Tako, ajde, nogu. Ajde, nogu. Jave! Če prekida. Idemo, trke! Ađive! Pusti samo dole. Niži ruku. I koleno. Ajde. Ajmo, koristi. Tako je, ajmo. Koristi. Idemo. Radi daj, ajmo. Ajmo gledaj, ne namesti više samo. Idemo. Koleno, tako je, odlično. Jave! Za minutu li radi? Minut i po. Ađive! Idemo. Tako je, bravo. Noga, muče. Ajmo. Tako je, ajmo. Radi. Jave! Dobre, tu stani. Muče, stani. Tu blizu njega. Idemo. A puš!